odovi švajcaraca koje država velikodušno poklanja ili časti banke do 100 miliona evra i ovaj nacionalni fudbalski stadion sa čak predviđenih 250 skoro miliona evra. Treća stvar je političke prirode, ali podjednako nerazumljiva, skandalozna, iracionalna i teško objašnjiva bilo kome ko stvari glasa strane. 29. ovog meseca, dakle na drugi dan pravoslavnog Uskrsa, predsednik Vučić ide u Berlin na razgovore sa domaćinima, odnosno nemačkom kancelarkom Angelom Merkel, francuskim predsednikom i njegovim albanskim sagovornicima, da bi tamo, ne znamo tačno šta, utanačili ili finiširali ili barem postavili konture nekog sporazuma, onog famoznog pravno obavezujućeg sporazuma među Beograda i Prištine. Nastavno što se odlazi na veliki, najveći hrišćanski praznik, naravno u zapadnom svetu Uskrs je upravo prošao, ali bi to mogao biti razlog za odlaganje tog susreta. Ali to nije najvažnije, niti najgore. Najvažnije je što će na taj susret, na taj sastanak u Berlinu, albanska strana, albanski predstavnici, predstavnici Prištine, mada dolaze i drugi, biti ojačani pregovaračkom platformom koju je Skupština, ali koji je parlament Kosova, odnosno parlament u Prištini usvojio, uz naravno mnogo buke, ponekada i suzavca, ali u svakom slučaju konsensualno usvojio sastav pregovaračkog tima i pregovaračku platformu njihovog tima Prištine. Za razliku od toga, Aleksandar Vučić ide potpuno solo, bez ikakve odluke vlade, bez ikakve odluke Skupštine, bez ikakve rasprave u Skupštini, sa bledom najavom predsednice parlamenta kako ćemo negde tamo, valjda u maju ili ne znamo kada, konačno biti stavljeno na dnevni red tema Kosova i Metohije. Dakle, za razliku od njegovih kosovskih sagovornika, predsednik Vučić u Berlin ide bez ikakve platforme ili bare bez ikakve srpskoj javnosti i srpskom parlamentu poznate pregovaračke platforme. Što govori, nažalost, o tome koliko je i ta Priština, da govorimo o Albaniji, u nekim aspektima iznad nas, iznad današnje Srbije, odnosno ove napredne Srbije, kada je reč o nekim demokratskim standardima. I to je ta žalostna činjenica koju nekako nije lako priznati ni samima sebi, ali prosto moramo to konstatovati. Dakle, nema nikakvog opravdanja da se o tome nije raspravljalo do sada i da se tek najavljuje da će možda kada sklopi neki dogovor ili ga ne sklopi, svejedno, o tome Skupština biti obaveštena. Pa, valjda bi bilo logično i normalno i prirodno da smo o tome razgovarali u Srbiji, a pre svega u ovom domu kao i nekim drugim mestima gde se o tome razgovara. Znači, to moje pitanje je za vladu i za predsednika i za predsednicu Skupštine, zašto to nije tako i zašto predsednik u Berlin ide opet bez ikakve, bar ne javnosti poznate i nama kao nekim političkim predstavnicima građana Srbije poznate platforme. Hvala. Pitanje?